jedan od junaka večerašnje utakmice, Milan Borjan. Milane, da se osjećaš junački? Pa ne, a cela ekipa treba se osjećati junački. Mislim, ipak je ovo istorija. Pisali smo istoriju u Crvenoj zvezdi, što je mnogo bitno, ova generacija. I stvarno, zahvaljujući ovim momcima danas, njihovom trudu i neverovatnoj želji i svemu, pobedili smo. Po čemu ćeš pamtiti ovu utakmicu? Po gol boće. Po gol boće i ovoj atmosferi i našim navijačima koji stvarno, gde god idemo, podrže nas u najvećem broju moguće. Reci mi, kako je bilo među stativama? Pa dobro, bilo je malo teško, zahvaljujući, hvala Bogu, tri stative su bile, jedna odbrana, kažemo, pa smo kontrolisali utakmicu odbranbeno, što je mnogo bitno. Mi ipak nemamo toliko iskustva u Evropi, ali eto, danas smo pokazali karakter, što je bitno, i pobedili smo. A kakav je osjećaj kad se zadrma ta stativa? Pa lepo osjećaj, jer nije gol. To je mnogo bitno, jer nije gol. Znači, nismo im dozvolili da je gol. Ipak stativa je deo fudbala, tako da, zahvaljujući njoj, večeras uzeli smo i tri gola. Sad Crvena zvezda ozbiljno nastavlja ovo takmičenje i imate dobru poziciju na tabeli. Znate šta, mnogi su sumnjali u nas, mnogi su sumnjali u ovu ekipu, ali pokazali smo, kao što sam rekao, karakter. Imamo taj stručni štab koji nam je dao to samopouzdanje, koji nas gura, koji nas taktički postavi dobro, i zahvaljujući ovim igračima i želji i svemu, imamo šanse iskreno da uđemo u narednu rundu. Jel smeš da obećaš ili da najaviš možda i pobedu protiv Arsenala kada igrate ovako? Naravno da, igramo na našem stadionu gde će biti naši 50.000 ljudi. Mislim, ipak to je 12. naš igrač i mislim da bi trebalo da dođemo do tri boda i tamo. I samo za kraj, možda mi otkriješ slačionica, nešto na kraju? Fenomenalan osjećaj, mislim, svi su srećni, slave, tako da to je bitno. Sad treba samo da se skoncentrišemo za Kruševac sledeće, u nedelju. Fizički si istrpljen? Jesam, iskreno jesam. Šta ćeš prvo da uradiš kad dođeš kod kuće, mislim? Da se istušim, da legnem da spavam. Ok, za navijače poruka, bilo ih je dosta. Pa da dođu u što većem broju i u Kruševcu i kad igramo kući, gde god da igramo, da tako nas podrže kao što su nas i danas i svaku prethodnu utakmicu podržavali, jer iskreno, neverovatno su.